Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Halil Ibrahim, Džejhan i Nanuka Stambolišvili izgleda postali su jako dobri prijatelji. Ona ima muža i ima predivno dete. I naravno, mesta za priču da je sa njim apsolutno nema, iako već pokušavaju neke turski portali da ih spoje, od toga nema ništa. Nanuka je srećno udata i zaista uživa u svom životu. Halil Ibrahim Džejhan još uvek se tu negde traži, još uvek nije oženjen. Sad ali ima devojku? Pod znakom je pitanja. Ali, Nanuka Stambolišvili i Halil Ibrahim Džejhan su se sprijateljili, zbližili i on čak je nezvanično prokomentarisao da mu ona baš onako prija energetski. Serija Emanet treba da počne sa snimanjem uskoro, a neke scene su već snimljene. A od septembra meseca moćemo da pratimo i nove epizode na njihovom zvaničnom YouTube kanalu.